60 godina postojanja i rada Osnovne muzičke škole Filip Višnjić u Šidu obeleženo je koncertom učenika i profesora ove ustanove. Publika je uživala u besprekorno uvežbanim melodijama koje su učenici izvodili na takmičenjima širom zemlje i sa istih se vraćali sa najvišim ocenama. Velika zasluga u tome pripada njihovim profesorima, akademskim umetnicima koji se zalažu da se uspeh učenika i reputacija muzičke škole kreću uzlaznom putanjom. Na samom početku prisutnima se obratio Aleksandar Švarc, direktor ove ustanove. Koncert je inače trebao da bude 31. marta kada nam je dan škola, ali zbog koncertnih aktivnosti mi nismo mogli da izvedemo to baš to je taj dan. Naši učenici su nas predstavljali svuda po Srbiji, da li na primaveri i po Bosni, da. Ali eto, uspjeli smo da odložimo i napokon da održimo posle tri godine korone i svega što nas je sprečavalo da uopšte držimo koncertne aktivnosti. Mogli ste da čujete učenike, nastavnike, da prezentujemo ono sve što mi radimo, da kažem finalni proizvod, i da vidite i vi, to jest da šidska publika bude počastvana svim onim što mi radimo, ono što drugi slušaju na takmičenjima i na drugim koncertima. Proslava jubileja obeležena je uz prigodan poklon. U proteklih godinu dana Rotary klub iz Sremske Mitrovice pokrenuo je akciju prikupljanja sredstava za kupovinu nove harmonike. Ovo je još jedna u nizu uspešno sprovedenih akcija Rotary kluba na zadovoljstvo šidskog stanovništva. U tom smislu je prepoznao i naš klub potrebu muzičke škole Filip Višnjić za instrumentom, a ja pošto sam iz struke kao profesor klavira već dugi niz godina, znam koliko je dobar i kvalitetan instrument neophodan za napredovanje učenika i za razvoj talenta i dalji rad. Tako da je nama izuzetno drago što smo uspeli, zahvaljujući privredi Sremske Mitrovice, privredi Šida, naporima članova kluba, da skupimo 500.000 dinara koje smo usmerili muzičkoj školi Filip Višnjić i kupili tu harmoniku, i nadamo se da će ona koristiti u daljem radu svih učenika koji su na tom odseku. Na vrednom poklonu donatorima se zahvalio direktor muzičke škole. Obogaćeni smo za nove instrumente na kojima će moći naši učenici klase harmonike da vežbavaju svoj repertoar kojim opet kasnije prezentuju našu školu, naš grad, Šid, svuda širom Srbije i van Srbije. Na kraju koncerta, koji je sadržajem bio poseban ugođaj za poznavaoce i poštovaoce muzičke umetnosti, uručene su diplome uspešnim učenicima školskog takmičenja Svirac.